je mama, tu je tata, ujak, drug, koga smo imali prilike da vidimo i u drugom izdanju, u takmičenju. Šta će Tijana odvrniti? Pogledajmo. On je pesma moje duše, kratak ljusak posle suše. On je pesma moje duše. Sa njim život nije bajka, priroda mu loša majka. Sa njim život nije bajka. To je ona mala, dete ona. Misliš? Mala. Mislim. Sam dava rame, kralj porać i prosjak zore, sa njim bit će samo gore, promeni ga srce moje. Znam da laže me, znam dava rame, kralj porać i prosjak zore, sa njim bit će samo gore. Moje. Ej, ej, Berga, sad. Uprska se na kraju, ali dobro. Dobro, bila je to prva pesma. Ajde, sad idemo na drugu. Ajde, tične. Da vidimo ceo Kragujevac, Šumadija navija za Tijanu. Treme sad, da? Mali. Mislim da ima. Ručni rad. Maji se možete naručiti na broj telefona. Žirija rekli su da, kratko i jasno, dok su Snežana i Zorica ostale bez svog mišljenja, bar pozitivnog. E sad, šta će biti konačna odluka, znamo od koga to zavisi. Pa ova, pa više da kažem devojčica. E sad sam je uredio, vidim po njenom izrazu lica, aj devojka je već, da. U onom prvom kolu je sa toliko godina otpevala zaista Zoricinu pesmu izvanredno. I mislim da treba da je pružimo šansu u baražu. Razloga što televizijski gledalci je i vide. Vide i koliko ima godina. Iako te godine ne bi smele da utiču naravno na odluku ni glavnog žirija, ni našeg. Glavni žiri ne znam kome se radi. Tri da, dva ne. Ja bih molio režiju da mi je da krupnije malo. Ona će da eksplodira. Oće. Kaže, Brena, slatka je. Pa pusti da nas da kaže. E, pusti.
pustiti nas nešto da kažemo, mislim. Evo, ne, čekaj, Brena. Hoće Zorica nešto da kaže? Pa nije... Ne, hoćemo svi da kažemo, nije samo Zorica, ali kum je hteo prvi ovaj da kaže, pa ću ja za njim. Pa meni je bilo na pojedinim mestima izuzetno lepo. Malo je bila i malo je tu bilo i falša, ali sve to stvar neke treme, možda je čak na nekim mestima, odnosno ovaj tonalitet malo viši nego što treba, ali je pogađala... Da je za pola tona niže bilo. Malo bi trebalo da bude, jer ona je pogađala to. Vidim da je to borba u glasu koji mi se izuzetno dopada, čak je lepa i boja. Ali eto, možda da je bilo pola tona niže, sve bi ona to pregrmila lakše. Ovo je Snežanina pesma. Ali je meni sve ono navodilo na lepo. Ona je izabrala dve ekstra teške pesme, mislim, to i vi znate. Jeste, pa, ali je se izborila. Ali bila je jedna velika borba i želja za... Zoricu, ću kažiš nešto? Pa hoću. Pa ja da sam znala da je ona tako mlada kako si nam ti nagovestio, ja bih glasala za nju, mislim, zato što prosto ne bih žela da je srušim snove, jer možda danas dan nije bio njen, a... Iskreno rečeno, negde osjećam malo grižu savesti, jer smo već imali njenu vršnjakinju koja je bila fenomenalna. Tako da, mislim, pa dobro, prosto odlučite. Pa dobro, razlika je godinu dana između njih dve. Snežana, izvoli. Vidi se po glasu da se radi o mladoj devojčici, devojci, kako već. Ali, kako Zorica reče, imali smo već jednu koja je bila fenomenalna. Ovo je bilo prilično onako i nesigurno i negde glas krčao, zakrčao i malo i falšao, a pesme su izuzetno teške. Ja opet podlačim, ja sam vrlo polaskana kad pevaju moje pesme, ali u to ime slušamo preznije i uopšte ne znači da ću da pritisnem taster zato što je to baš moja pesma. Bosana, sada ću kažeš nešto. Pustite je, ja nemam ništa protiv. Nemam ni ja. Ona je, ja ću samo jednu konstataciju reći, komercijalna do bola. Znači, pred njom je karijera što se tiče boje glasa, trilera i ostalo. Da, evo Laca će dati završnu reč. Ja mislim da jako je tu stvarno bilo što je rekao Šaban, slažem se s njim na početku, da je bilo neki tu na kraju malo i greškice, to sve, ali lako briljanto otpevati refreni od jedne od druge pesme, to znači da neko zna da peva je to jako dobro i na kraju krajeva te neke greškice preko njih bi prešla i ima osjećaj, tako da mislite da treba da prođe sjajno. Meni je par delova sjajno otpevalo, briljantno. Evo, Brena, neka predstavlja. Pa evo, ja ću da kažem da, s obzirom da svi vi znate kako smo mi pevali sa 14 godina. Onda da, Brena je odlučila u tvoju korist. Čestitamo ti, prošla si dalje. Au! Napeto! Napeto! Duzite moje! Desi, čao! Krstita, Duzo! E, lepo, Tijena, evo, imali smo prilike da te čujemo, porazgovarao sam malo sa tvojima. Reci mi, šta se desilo, je li nešto mnogo strašno ili... Nije strašno, ali neko uzbuđenje, ne znam šta mi se desilo, ali... Ja te, šta ti znači ovo u životu? Pa znači mi dosta, evo, moj san i želim da uspunim ovo je stvarno. Baš da budeš onako jednog dana. Da. Zvezde Granda. I ja te recimo jednog dana najavim na sajmu ili u areni i kažem, evo... Bilo bi lepo. Čak mogu da ti ne naplatim ako treba.